Oni koji prate moj kanal znaju da ja predstavljam jedno malo gazdinstvo i da često pokazujem kako se može u nekim skromnim uslovima, sa nekim skromnim sredstvima da se postignu što bolji rezultati i da se drži korak, što bi rekli, s ovim velikim proizvođačima koji mogu da obezbede sebi najbolje uslove. Takav je i današnji ili ovaj video gde predstavljam jedan tester ili analizator zemljišta. Piše na njemu Intelligent Soil Tester. Znači, jedan ovako uređaj, merna stanica ili šta, kako bi ja to nazvao, uređaj za merenje ili kontrolu kvaliteta zemljišta, jedan kineski proizvod sa Temu-a koji košta negde između 10 i 15 evra, sve zavisi kako naletite. I hajde da vidimo koliko ovo precizno i koliko ovo za ove pare, šta sve možete da dobijete. Idemo. Ja sam ovo već otvorio, stavio sam baterije, dve one tanke AAA baterije idu unutra, 1,5 volti, ali evo ovako to izgleda. Ima ovako dve igle, ima ovako display, 3 dugmeta, ima tu senzor za svetlost, tu je senzor negde za ovu okolnu temperaturu, ali ajde krenemo s ovim dugmetima, imate on-off, evo ovo vam je za uključivanje i isključivanje, imate dugme kad ubodete u zemlju negde do pola recimo ili 2/3, sve zavisi, onda stisne se ovo measure i onda krene merenje, evo čisto da pokažem, znači stisne se measure i onda kreće da blikće i krene merenje, imate tu treće dugme, to je čisto za prebacivanje temperature Celsius i Fahrenheit, tako da ništa komplikovano, a evo 6 parametara može da meri, prvi je fertility ili plodnost, nije mi baš to najjasnije, pa plodnost podrazumeva nekoliko parametara, ali eto, tu je to stavljeno sve pod jedno, fertility u mikro, nemam pojma o čemu se zradio, mikro S kroz santimetar, ne znam šta je to, u čemu se to, u kojim jedinicama se to meri. Drugi parametar je vlaga zemljišta, treći parametar je pH vrednost, četvrti parametar je temperatura zemljišta, samo moment, temperatura zemljišta i onda još ima dva parametara, jedan je što se tiče okoline, znači ne zemljišta nego okoline, prvi je količina svetlosti, a drugi je vlažnost vazduha. Tako da 6 parametra, ono što je nama sad najbitnije, u stvari meni najbitnije sad pred setvu, temperatura i vlaga zemljišta, to mi je ono konkretno ono što mi treba, a svakako pH vrednost i ovo plodnost, fertility, to je bitno ovako na duge staze i za to treba iskustvo. Ok, pH vrednost možda i ne treba, jednostavno zna se, neutralno je valjda najbolje, ne valja ni bazno, kad je zemljište ni kiselo, aj recimo da je neutralno negdje oko 7, ispod 7 da bude, kako se kaže, a ovo plodnost, to treba jednostavno na osnovu nekog iskustva, barem ću ja na nekog osnovu više merenja da probam da dođem do nekog zaključka šta je dobro, a šta nije dobro. Ali ok, ajde uradimo jednu kratku kontrolu ovog uređaja i idemo napolje da merimo. Evo prva kontrola preciznosti ovog uređaja, ajde vidimo temperaturu. Evo 22,2 pokazuje, 22 je na ovom mom sobnom meraču temperature, tako da može se reći da je ovo relativno precizno. Sve što je unutar pola stepena Celzijusa, to je meni dovoljno precizno. Ajde onda prvo da probam u bašti šta pokazuje. Imao sam jedan video, tamo sam pokazivao kako sam sve pripremio ovu baštu, znači ima tu i dosta stanjaka, ima i nije hemikalije, nego ono sredstvo za brže sazrevanje stajnjaka. Tako da ajde vidimo kako to izgleda. Evo ga, zabadamo ga negde do pola. Prvo upalimo. Evo ga.
osvjetljenje, znači odmah pokazuje, ali to je totalno nebitno. I vlažnost vazduha, to je ovo donje environment, to je vlažnost vazduha. A sad ajde vidimo koliko je zemljište. Ajde vidimo, trebamo malo vremena. Ajde još, evo ga. Znači vlažnost 50%, pH 7,0, neutralno. Ovo temperaturu zemljišta, to ne gledajte, to sad sija sunca na zemljište pa je ugrejano, inače ne bi toliko bilo. Mada mi je ovo sumnjivo, a još jedno merenje da uradimo. Ajde još merenje. Sad je već bolje. 6,5 pH i 311 ova plodnost, fertility, ovo su realni podaci. Tako da malo sam dublje zabao, jako sam plitko zabao prvi put. To je to što se tiče bašte, ajde sad s ovim upoređivajući da obiđemo parcele napolju na njivi. I evo prva parcela napolju za kontrolu. Ovdje već posajan jačam jesenas, ne izgleda loše, međutim ovo je prva parcela, kažem, ovo je najgora moja parcela, tu su mi uvek najslabiji prinosi, tako da ajde da vidimo kakve parametre pokazuje. Evo ga, zabao sam ga, ajde vidimo, upalimo, ajde vidimo, merenje. ...456, plodnost 64%, vlaga i 7 pH, temperatura 12,3. Ovo su dobri parametri. Ovo su dobri parametri. Znači pH neutralno, to je taman. Plodnost je veća nego u bašti što sam imao tu gdje je stanjak bio bačen, ali ok, ovdje je išlo veštačko đubrivo. Tako da, ali ajde, ko što sam već spominjao, treba više merenja, ajde vidimo još 2 merenja da vidimo šta pokazuje. Evo, drugo merenje 514 plodnost, to je super. Međutim, evo, vlaga 99%, pH 6%, malo je kiselije. Ova vlaga je sumnjivo, jel tako, 99%, ajde onda još jedno merenje. Evo ga, treće merenje, 562, vlaga 99%, pH 6,0, temperatura 9,9 stepeni. Ajde ja probam da obrišem ove igle da vidim šta će pokazati. Evo ga, treće merenje, obrisao sam igle i malo sam pliće, pošto jel po uputstvu piše 2/3 igle, sad sam tačno išao 2/3 i evo već pokazuje normalnije rezultate. 83 plodnost, 62% vlaga i 7,0 pH vrednost, temperatura 12,9. Ova plodnost, to nemam pojma koliko treba da bude i zato sad ima tu velikih iskakanja, tako da u suštini ono što je nama najbitnije, ova vlaga, pH vrednost i temperatura, to za setvu pre svega. Pre setve, to je bitno da izmjerimo. Ovo plodnost 83, to ćemo morati, u stvari morat ću ja malo više merenja da uradim kroz duži period da bi došao do nekog zaključka šta i kako treba. Ali u suštini moram da obeležim ove igle dokle zabadam da uvek bude na istu dubinu. Evo ga, druga parcela, opet zasejana ječmom. Kao što vidite ovdje ječam slabije izgleda. Em što je ova ona parcela što je ređe posijana i ona s onom kasnijom sortom, ali svakako ovo je slabo. Ovdje sam i ono manje đubrivo bacio, tako da ovo definitivno moram nešto da uradim preko lista. Ali ok, nije to sad tema, sad tema je da pogledam ovdje, ovo mi je inače ona parcela gdje malte nabaram sve rekorde u prinosu, znači dobro je zemljište, samo eto ovaj ječam nisam ja najbolje ispoštovao, tako da ajde vidimo par merenja da vidimo koje parametre pokazuje.
Evo ga, prvo merenje, kao što sam i pretpostavljao, ovo fertility ili plodnost samo 147, znatno manje nego na onoj prethodnoj parceli. Inače pH je 7,0, to je dobro, neutralno. I 57% vlaga, ima još vlage o zemljištu, ali džabe kad ovdje đubrenje je bilo jako slabo. Ajde idemo još 2 merenja. Evo ga, opet jedna greška moja. Previše sam duboko zabo. Znači nema šanse da je 80% vlaga. Možda na nekoj većoj dubini i jeste. Ali evo 431 je ovo plodnost, to bi bilo dobro. Ali tu stvarno moram da pazim na tu dubinu, moram da obeležim ove igle, pa da uvek ide isto, jer ovako ne mogu da dođem do nekog zaključka, ali ok, ajmo još merenje. Evo ga, treće merenje, 413, 68, 6,5. Ovo počinje da mi budu realni rezultati. Aj sad da uvatim ovako, da vidim dok sam zabo. Znači negde malo jače od pola. Ajde idemo još jedno mjesto. Recimo ovdje. I ajde vidimo šta pokazuje. Ajde vidimo. Znači oko 400 plodnost. 210, 67, 6,5. Sad, moguće da plodnost skače, varira, zavisno od mjesta gdje ubadam, pošto ne bacam ja đubrivo tako precizno, negdje padne više, negdje padne manje, a i samo zemljište. Znači kad imate recimo kukuruz pa je već pri kraju negdje ovakav klip, negdje onakav klip, znači ne može to biti ujednačeno svugdje sigurno. Ali kažem, definitivno tu mora više merenja da bude, da bi mogao da dođem do nekog zaključka i nekog iskustva, pa da vidim kako to funkcioniše i kolike vrednosti treba da budu za neki dobar prinos. Tako da, inače evo vlagu pogađam već treći put isto i pH vrednost. Temperatura, kažem, sad nije merodavna, pošto sad sunce zalazi, tu je sad toliko sunce ceo dan. Tu treba meriti ujutru, sigurno je niža temperatura, nema šanse da je sad već preko 10 stepeni na toj dubini, mogli bi već da sejemo ako je danas 9. mart. Znači nema šanse. Ali ok, ajde idemo sad na jedno oranje da vidimo. I evo ga oranje, tu sam odmah. Na početku sam se osmehnuo. Zašto? Ovo je ona parcela koju sam kasno orao negde. Kad je to bio, januaru? Druga polovina januara. I bojao sam se da neće izmrznuti, međutim izmrzlo je. Tako da, evo, dobro je. Nego, to je to što se tiče da li sam promašio ili nisam oranje, a sad idemo merenje. Ovaj deo ću sad meriti i na 2 mjesta me interesuju merenja. Ovdje je bačen stajnjak, tako da očekujem tu bolji rezultat što se tiče te plodnosti. Sve zavisi kako budem pogodio dubinu igle. I tamo gdje je uzbrdica, ne znam koliko se vidi na snimku, malo je bleđa zemlja, tamo peskovita je. Hoću tamo da odem da vidim kako tamo izgleda. Znači ovdje da uradim par merenja i tamo na uzbrdici da uradim par merenja. Nisam srećan što ću sad da hodam po oranju, ali šta je tu je. Idemo. Evo ga, prvo merenje 130 ovo plodnost, 57 vlaga, 6,5 pH. Tu još ne vidim nikakve prednosti što sam bacio stajnjak. Ajde idemo još par merenja. Evo ga drugo merenje. Ajde idemo dalje. Evo 1 cm dublje sam ubo i 515 plodnost, 70 vlaga, 6,5 pH. Ajde još jedno merenje. Evo ga pliće, 121, 56, 6,5. Znači ima vlaga u zemljištu, to me raduje. A tek sad najavljuju kiše.
Idemo onda gore tamo na uzbrdicu. Inače evo sad kako hodam po oranju, stvarno ovo je izmrzlo žestoko, tako da neće biti ovdje apsolutno nikakvih problema što se tiče pripreme zemljišta. Lomim se sad sa tim zatvaranjem vlage, da li da jurim sad je nedjelja, za utorak, sredu najavlju kišu, da li da jurim pre kiše da uradim ili ne moram da jurim. Ja lično mislim da, kako se zove, da nećemo imati ove godine problema sa vlagom i temperaturom. Neće biti nešto super, ali bit će bolje nego prošle i pretprošle godine, tako da lomim se. Vidjet ću kako će. Najavljuju 20-30 litara kiše po kvadratnom metru. Bojim se da će to sabiti, ako sad pripremim setvospremačem, da će mi to sabiti, da ću morati još jednom da prođem, a ja hoću tu da uštedim, da se jednim prolazom pripremim i da to bude to. Ali ok, opet, to je druga tema, ajmo sad da izmerimo ovo na uzbrdici. Evo ga, stigo sam, evo vidi se i na snimku, pesak ovdje ili žuta zemlja, tako da ajde, sad je ovaj moj merač na testu da vidimo je lupa gluposti ili primećuje u što sam ubo igle. Ajde za badanje, negdje recimo ovoliko, pritiska merenje, ajde vidimo šta će pokazati. Evo ga, to je to, dobar je. 42 plodnost, najniža vrednost što sam sad danas merio. 42, vlaga samo 33, pH je dobar, 6,5. pH koji svugde drugde, ali vlaga i ovo je katastrofa. To je to što kažemo ovdje, na ovom delu kad je loša godina, između 0 i 20% je rod. Kad nema kiše i velike temperature, tu sve ode dođe vola. Tako, ajde probam dublje da ga ubodem, da vidim šta će pokazati. Evo malo dublje. Idemo. Na većoj dubini bolje rezultate pokazuje. Da vidim, 16, ništa. Ovdje je, vlaga je bolja, ali plodnost je džabe. Džabe dubine, plodnost je loša. Evo ga, treće merenje. (78). Katastrofa. Plodnost je katastrofa. Sad, posle par merenja, već imam neke zaključke. 78, to je jako loše. Upoređivajući sa vlaga i pH su ok. Temperatura, kažem, to je sad nije merodavno, pošto je tuklo sunce ceo dan. Ali ovo se vidi da je ovdje nekvalitetno zemljište, tako da nije ovo tako glupa mašina koliko je jeftina. Ajde sad tamo kod ovog salaša starog, tu gdje je non stop senka i sunce s druge strane prolazi, da vidim temperaturu. Da vidimo je li tamo niža temperatura. Evo ga, tu sam kod ovog salaša. Ajde vidimo tu šta pokazuje temperaturu. Nisam jako dubo, malo sam ga dublje ubo. Ajde vidimo. Evo ga, spada temperatura 9,7. Nižu temperaturu pokazuje, plodnost je tu bolja. Znači to je to. Nije loše. Nije loše, inače vlažnost vazduha je 30%, to je to, kiše nije bilo već ihaj. Ali u zemljištu još ima 50%, u prosjeku 50% vlage. Tako da ništa, aj neki zaključak. Zaključak je da ovaj uređaj nije loš uređaj, s obzirom da košta negde, kažem, između 10 i 15 evra. Sa Temua, znači kineski proizvod, nije, kažem, loš,
orijentir može da bude. Znači, ne treba ga uzeti zdravo za gotovo. Mislim, može se uzeti preciznije ako uradite više merenja. Znači, definitivno, ako hoćete neku parcelu da proverite, moja preporuka je minimum jedno 6-7 mesta, na 6-7 mesta da ga ubodete, a što više to bolje, i nekako zapišete ili uslikate da možete neki prosek, samo ja ću tako raditi, znači više merenje i neki prosek izvučem i to je to. I treba da obeležim igle dokle ću ubadati, zalepit ću tu neku izolir lepljivu traku pa da uvek bude ista dubina. Koja je dubina? Pa ja ću staviti 7 cm. Zašto? Pa to gađam ja negde 6-7 cm setvu, dubina setve. Tako da to me najviše interesuje. Ok, kontam ja da on meri dužinom cele elektrode, ne samo vrh elektrode. Znači, ne samo vrh je na 7 cm, ne mere samo vrhovi, nego sve, ili možda mere samo ovi krajevi. Vidite, odvojeno je tu plastikom jedan deo. U svakom slučaju, tako ću ga zabadati 6-7 cm i radit ću više merenja tokom cele sezone i onda ću vremenom verovatno moći da izvučem neki zaključak šta je dobro, šta je loše, zbog plodnosti najviše govorim, šta je dobro, šta je loše, a inače i vlagu. Vlaga me najviše interesuje na tih 6-7 cm gde je seme. Tako da, to je to. Znači imate ovo na Temu, vidjet ćete, ukucate između 10 i 15 evra, ne znam sad tačno koliko je. Tako da ako se interesuje, ne košta puno, a možete neke informacije definitivno da dobijete. Ne morate da trčite stalno da radite analizu zemljišta. Ok, to je mnogo preciznije, ali nije ni to tako precizno. Radio sam i na onoj najgoroj parceli što imam, mislio sam da će tu biti jako loše rezultate, međutim malte ne sam dobio iste rezultate kao ovde na najboljoj parceli, a razlika u prinosima su ogromne, tako da nije ni to tako precizno. To je to, hvala, vidimo se.